Dobro večer, dobrodošli u novu epizodu Big Jože. Kao što znate, imali ste priliku u prošlom nastavku ste imali priliku saznati ponešto o stanarima od njih samih. Razgledali ste luksuznu multipraktičnu vilu na tajnoj lokaciji nakon Sveti Ivan Zelena prije Komina. Kao što znate, stanari će se boriti kroz taj nevjerojatan dug vremenski period, će se boriti za nevjerojatnu nagradu. Nagradni fond je 10 kuna i 25 lipa. Večeras ćemo imati priliku pričati ponešto sa njihovim obiteljima, sa našim cijenjenim psihologom gospodinom Simensom ćemo proći kroz njihovo psihološko stanje i kao što znate, žao nam je zbog svih poteškoća što smo imali, trenutno smo u mogućnosti pa ćemo se uskoro imat ćemo javljanje sa terena. Večera želimo da uživate u novoj epizodi Big Jože. Evo, idemo na teren. Sulejman. Daj mi tu rakiju. Snimanje će, uživo ćemo sad. Snimanje, sad će uživo. Evo, u eteru smo, Dobar dan, dame i gospodo. Evo, dobrodošli u još jedan Big Jože. Evo, atmosfera je zagrijana kao što vidite. Navijači su ludi, skandiraju. Prepuna je, publika je došla, svi su ludi. Današnja prognoza vremena je veoma obećavajuća, kao što vidite sunčano je lijepo, 1013 hektopaskala. Prognoza za danas je veoma povoljna. Evo, kao što vidite, kuća je tamo, mnogi ljudi su radili danonoćno na toj kući, samo da stanarima bude jako... Da, evo ga Pero, evo samo što stanari nisu došli, evo vraćamo se nazad u studiju. Ti mater. Evo nas natrag u studiju, hvala Sulejmanu na njegovom javljanju sa terena. Tu smo sa Franinom majkom koja će nam ponešto reći o jednom od glavnih stanara. Dobro večer. Dobro večer. Možete mi reći kakav je bio Frano dok je bio mali ovako? Pa, ono je bio jako nestašan. Volio je izlazit, najbolji prijatelj mu bio zamišljeni prijatelj, zvao se Štef. Znači, možemo očekivati da će Frano biti aktivniji u kući, da će poticati druge na rad, na tjedne zadatke. A možete mi reći, da li vi smatrate koliko je bitno zapravo Frani, koliko nedostaje novi bezdan, da li će mu puno nedostajati? Naravno, novi bezdan mu je u srcu, on će plakat za bezdanom, a ne tamo zadrkovati. Hvala vam puno, hvala vam što ste došli, siguran sam da ovo puno znači Frani. Čuvaj se Frana u kući. Siguran sam da ovo puno znači, pričat ćemo. Čuvaj se, biti. Evo nas natrag, vratili smo se, tu je sa nama prisutan gospodin Ivekov otac, pa će nam on malo isto pričati o Iveku, tu ćemo doznati neke sitnice o kojima niste mogli saznati u najavnoj špici, i eto, sa par kratkih pitanja. Dobro večer. Dobro večer. Možete mi reći, koliko sam čuo, Ivek i vi imate obiteljski biznis, to znači to krov pokrivanje? Je, tako je, krov pokrivanje kokošinjaca. Evo, Ivek je nastavio tu obiteljsku tradiciju, ja ga sad samo nadzirem, pa eto, on dosta dobar posao radi i nadam se da će ta obiteljska tradicija potrajati. Sigurno ste, vi i majka, sigurno ste jako obuzeti i ponosni na svog sina dok je stigao i tim pothvatom u Big Jože kući. Da, jako smo zadovoljni. On je to oduvijek htio, a pošto je čuo da je kuća dosta blizu, rekao je zašto ne. A možete mi reći ovako što se tiče Iveka u društvu, da li on noćna ptica, ovako glavni na žurkama ili... Pa gledajte, on je dosta povučena osoba, kada se dočepa alkohola onda postaje divlji, neobuzdan, onda je glavna atrakcija na svim vatrogasnim društvima i okupljanjima. Uvijek se zna popis na stol, zapjevati jednu narodnu i dosta je, samo kad je alkohol u pitanju, ne?
Sigurno već sad je, pošto je veći mir i tišina u kući, sigurno vam već sad nedostaje. Pa zapravo i ne baš. I ne. Zapravo čim izašli iz kuće, mater i ja smo bili jako sretni što je otišao i to se naravno proslavilo uz dugonoćno opijanje i tako dalje, da. Eto, toliko o Iveku, mi ćemo se vratiti, pripremamo se svi za dolazak, siguran sam da će biti jako zanimljivo. Da, doviđenja. Pa.